Kukuruz nije na području Pirotskog okruga u lošoj kondiciji. Imamo sporadične parcele sa lošim nicanjem, što je posljedica suše u toku setve koja je bila oko 20. aprila na većine površina ovde u Pirotskom okrugu. Ovde iza nas imamo primer lepog kukuruza, u stvari lepog. Jedan deo parcele je dobar, drugi deo je loš. Zašto? Zbog nicanja. Znači, većina parcela, sklop biljaka je smanjen u odnosu na koji bi trebao da bude. Iz priloga i ranijih kolega koji su davali izjave, kukuruz je trenutno u dobrom stanju. Očekuje se solidan rod, sad prinos, koliko nije baš, još je rano o tome da pričamo. Trenutno je kukuruz u fazi početka metličenja i svilenja u zavisnosti od faje grupe zrenja. Ovde u Pirotskom kraju i u ovom Pirotskom polju imamo kukuruze FAO grupe 300, 400, 500 i ponegde 600. Na većini parcela je počela ta završna faza, ne samo što je završna, već jako osetljiva za budući rod i oprašivanje. U narednom periodu očekujemo, mislim, nadamo se da će biti tih nekih padavina, jer ovih padavina koji su bili pre nekoliko dana nisu zadovoljene ni minimum koji je potreban. U stvari nije nešto zvanično palo neka velika milimetra kiše, u stvari vodenog taloga. Nadamo se da će u toku kritične faze koja je baš sada za kukuruz biti dovoljno vlage i da neće biti previsoke temperature koje loše utiču na oplodnju kukuruza. Da li ovo sada što ste recimo malo preistakli da je ova šarolika parcela upravo zbog toga kada je u vreme setve, kada u vreme setve nisu bili baš najpovoljniji uslovi? Vreme setve nisu bili najpovoljniji uslovi, bila je suša, tu je i agrotehnika samih poljoprivrednika, zato je i nicanje sporadično od parcela na parcela, međutim generalno kukuruz je dobro nikao i u dobrom je stanju u Pirotskom okrugu. Imamo nekih parcela koje su opet u svakom žitu ima kukolja, pa i kod poljoprivrednih naših nisu to namerno radili, to je opšte uslovi koji su vladali i vrlo je mala razlika u agrotehnici, ali ta mala razlika u tim nepovoljnim godinama se jako bitno odražava na nicanje i na sklo biljaka.